Ovo je Astro Python u prevodu Astro Fijakir. U klipu koji sledi slušate horoskop za januar, februar i mart 2025. godine za osobe koje imaju znak ili podznak u vagi. Još uvek ste u periodu izazova i problema ili na poslu ili sa zdravljem. Sada je vreme kada treba da uvedete red i disciplinu u vašem svakodnevnom životu. To je to što se sada traži od vas. Jer ako vi budete odgovorni i radite svoj posao bez prigovora, bez žaljenja, bez bilo koje negativne emocije, onda ćete lakše proći ovaj izazovan period u svom životu. A ako se vi svaki dan žalite na kolege ili na uslove rada, ili odbijate da radite ako vas premeste na drugo radno mesto, pa stalno nešto negodujete, onda ćete imati problema na poslu. Znači, sada je vreme da se kontrolišete i da radite i da ćutite. Ponavljajte sebi i to će proći, pa možda vam bude lakše. Sada je vreme da učite nešto, bilo šta, možda novi jezik, novi program na kompjuteru ili jednostavno nove veštine i nov način rada koji se traži od vas na novom radnom mestu. Bićete jako nervozni, posebno na poslu. Imaćete utisak kao da vam kolege rade iza leđa, da vas lažu i da vas ogovaraju i šire laži o vama. Samo se strpite i to će uskoro proći. Zato pazite kome šta pričate jer sada malo kome možete verovati na poslu. Ove probleme na poslu sa neiskrenim ljudima vi skoro uvek imate, ali je sada to pojačano. Pa izdržite, nije ništa novo za vas. Najviše vam može pomoći vaša vera u Boga i molitva ili da radite sa strancima ili sa osobama druge vere i nacije ili da radite u medicini. Imaćete osjećaj kao da ste rastrzani između vašeg posla i vašeg privatnog, odnosno ljubavnog života. Pa kao da vam nedostaje vreme da sve uradite kako treba, a da ipak imate vremena za osobe koje volite. Ako se upustite u vezu sa kolegom, to je sa koleginicom, onda znajte da vas čekaju brojni problemi i vrlo brzo to može postati javna tajna, odnosno nećete moći da to sakrijete od drugih, ma koliko se trudili. Biće to veza koju ne možete tako lako da prekinete, jer kao da vas nešto prejako veže za tu osobu, kao da je sudbina uplela svoje prste i vi kao da ste opsednuti sa tom osobom. Ali kao da ste u nekom ljubavnom filmu, koji nikako da se završi kako bi vi hteli. Probleme možete imati sa zdravljem i to najviše zbog nervoze na poslu. Samo pazite kada idete kod lekara, da vam ne pogreše dijagnozu, jer vama se to vrlo često dešava, a sada je to samo pojačano. Zato, ako idete kod lekara, potražite i drugo mišljenje. Pazite da niste na nešto alergični, a ovo se odnosi i na lekove ako ih pijete. Vi svakodnevno unosite nešto štetno u svoj organizam, pa obratite pažnju na svoju ishranu. Pijte što više vode da ne biste imali problema sa bubrezima. Pazite si od nekih životinja da ne dobijete neku zarazu, jer vam je koža jako osetljiva. Mogući su vam problemi sa grlom, hormonima, sa tiroidnom žlezdom, pa i sa telesnom težinom. Ja sam Snežana, a za izradu horoskopa i razgovora možete me kontaktirati preko Vibera. Moj telefon je 00 389 75 55 8066.